Zdravo, dobrodošli na moj kanal. Moje ime je Katja i danas je još jedan video Day in the Life. Viki i ja smo trenutno u Knez Mihajlovoj. Krenuli smo u jednu kafe igraonicu koju ćete tek videti. Dobili smo preporuku. Idemo da se nađemo sa jednom mojom prijateljicom. Učio! Današnji plan nam je da istražimo kakva je ta kafe igraonica. Ako bude dobra, ja ću vam to preporučiti i vidjet ćete da ćemo danas malo da ja i Viktor zujimo, pošto je ovo ja mislim posljednji dan onako opušten pre nego što Viktor krene u vrtić, tako da zbog toga sam odlučila da danas provedemo malo napolju i da malo posjetimo igraonicu i park i da nam bude malo onako raznovrsno, tako da vas vodimo sa nama. Idemo sad. Mi smo na Kalemegdanu, bili smo na ljuljama, igrali smo se sa drugom decom, čak smo dobili neke čokoladice jer jednom dečaku bio rođendan. Uglavnom, dan je prelep, pravi septembarski, kao što možete vidjeti iza mene, jesen je baš lepo počela. Viktor sada spava, sad je 12 sati, ja ću malo ovdje da čitam na klupi pa ćemo polako da krenemo. U svakom slučaju možda se zadržimo da i eto eventualno ručamo napolju, što ne bi bilo loše s obzirom da je dan predivan. Uglavnom, želim samo da kažem da je igraonica u kafeteriji u Kralja Petra fenomenalna i bukvalno je za svaku preporuku jer je toliko sadržajna i kao što ste vidjeli ima mnogo, mnogo različitih i lepih aktivnosti za decu, a vi bukvalno sedite odmah pored, pijete kafu, zaista preporučujem i mislim da će to postati jedna od naših omiljenih. Thank you.
out of its mind. Well, if it had its own mind, it'd be true. They might tell you it's a terrible place, but it's so terribly beautiful too. We could worry now, but where does that go? I'm gonna hold you like it's all that I know. Doma omladine i evo kao što vidite, možete vidjeti da 25. do 29. oktobar Dom omladine i Kompakt dvorana organizuju Beogradski jazz festival. Smo kupili da jedemo picu vegetarijanu sa crnim maslinkama koje Viktor mnogo voli, jel tako Viktore? Jel voliš maslinke? Maslinke, da. Pa ćemo da ručkamo picu, jogurt. A posle kada se proljujemo i kada se Viktor izigra ovde u parku, krenut ćemo polako kući i svratit ćemo u jednu od mojih omiljenih poslastičarnica da Viktor proba jedan mnogo specijalan slavod, pa vas vodim sa nama. Jako! Jako! Došli kući pre nekih možda 2 sata otprilike i sada je 5 sati i Viktor je zaspao. Mučenik toliko je se danas umorio da jednostavno nije mogao da izdrži i samo je legao na krevet i zaspao. Uzeo je svog zeku i lažu i zaspao. Tako da ja ću sad da iskoristim da ja malo odmorim pošto je jako mnogo bola leđa. I onda ću da ga probudim u pata i da ga pošljem napolje. Uglavnom, žela bih da pitam vas koji gledate ovaj vlog, ukoliko imate nekog dobrog fizioterapeuta da mi preporučite, zato što imam jako mnogo problema sa gornjim delom leđa. Zapravo, već jako dugo vremena od kad se Viktor rodio, pa možda par mjeseci nakon toga počela su me bola leđa, ništa mi prosto ne pomaže. Ne pomaže mi ni joga, ne pomaže mi ni vežbe, ni stezanje. Masaža mi donekle olakša. Međutim, taj bol je konstantno tu i u posljednjih nedelju dana je baš se povećao. Tako da mi baš treba preporuka za nekog dobrog fizioterapeuta ili fizijatra kod koga bih mogla da odem da mi je to malo to pogleda da vidi da li treba možda neko snimanje ili nešto. Uglavnom, ako imate neki kontakt, pišite mi molim vas u komentarima, baš bih vam bila zahvalna. Želim da vam pokažem jednu knjigu koju... Ne mogu da kažem da je trenutno čitam, pošto sam bukvalno počela da je čitam pre par meseci, ali knjiga je u vidu nekog kao priručnika, na primjer, tako da, generalno, i ne čita se kao roman da čitate svaki dan, ili jednostavno može se čita uz još neku drugu knjigu. Radi se o ovoj knjizi Pozitivna disciplina, prve 3 godine, od odojčeta do deteta koje je tek prohodalo. Postavite osnovu za odgajanje sposobnog deteta, deteta koje je sigurno u sebe. Ovo je to prošireno izdanje i ja imam zapravo ceo komplet. Njega čine disciplina od A do Š,
disciplina bez podizanja glasa i ja mislim da je disciplina za predškolce, čini mi se, četvrta. Uglavnom, fenomenalna je ova. Da, evo, to je otprilike Da, ima i ova tri, spavanje, hranje i odlazak na nošu. Mislim da su to otprilike najbitniji segmenti života jednog deteta, odnosno jednog roditelja, da uskladi spavanje, da napravi rutinu, da dete lepo jede i naravno da bude u neko, da kažem, dogledno vreme trenirano da ide na nošu. Mi se, zato što imaju konkretni primeri, kako, na primer, savladati tantrume, kako razumeti jednostavno dečiji svet, njihovo razmišljanje, kako im pomoći da razvije neka osjećanja ili da se izbori sa nekim emocijama i tako dalje. Uglavnom, jako, jako dobra knjiga, svaka moja preporuka. Koliko je nemate, ima da se kupi u Vulkanu, u Delfiju, mislim i u Laguni. I ja sam inače naručila preko Kupinda ceo paket. Sam jako, jako dobro prošla. Četiri knjige su bile oko 2000 dinara, dok je, mislim, svaka pojedinačno otprilike oko 1000 i nešto do dve. Tako da, eto, razmislite o ovome. Uglavnom, ovo je baš, baš velika, velika preporuka. Ukoliko vas možda zanima da napravim neki video vezano za knjige o roditeljstvu, odnosno koje knjige sam ja kupila na tu temu roditeljstva, gajanja dece od prvih dana do tamo nekih kasnijih teenage ili ne znam ni ja. Pošto ja generalno jako volim da čitam i uvek sam volela, a od kad sam ostala u drugom stanju, od kad se Viktor rodio, moja izbor literature se prilično promenio i uglavnom su sada to tako neke knjige o roditeljstvu, o deci, o gajanju dece. Tako da ukoliko biste možda želeli da vidite nekih mojih, na primer, top 10 ili jednostavno neku selekciju koju bih ja mogla da napravim, pišite mi u komentarima. Svakako mi je u planu da napravim tako neki video, ali bih volela da znam da li ima zainteresovanih koji će to da gledaju. Uglavnom, ako niste već odgledali, stavit ću link ispod za jedan od mojih prethodnih videa, koji je u stvari Viktorove omiljene knjige, odnosno sve knjige koje smo mi njemu kupovali od kada se rodio i koje je dobijao, pa eto do danas kada ima 19 meseci, skoro 20. Uglavnom, ako vas zanimaju i dečje knjige koje smo mi odabrali, ja ću staviti link pa pogledajte. Viktore, buđenje. Miki, budi se, mili. Sada je već 6:15, Viktor je večerao i sada je otišao sa Vladom napolje. Ja imam svoju kafu i počinjem nešto malo da radim. Tako da vidimo se u sljedećem vlogu i pratite nas ukoliko želite još sličnog sadržaja. Pozdrav! Jel jedeš pršutu? Jesi pojao svu pršutu?